Osmeh na licu rumskih tekvondista sve govori. Napokon su se vratili u salu i počeli sa treninzima i pripremama za takmičenja koja im slede. Jovana je trenirala tokom ovog vanrednog stanja u kućnim uslovima, ali sama kaže da to ne može da se poredi sa treningom u sali. Naravno, trenirali smo svakodnevno, kao što smo već pričali o tome. Trener nam je slao treninge, ali ja opet kažem, to nije ništa posebno i to nije nešto kao što je kada dođemo u salu. Kada dođemo u salu, to je druga priča, to su mnogo teži treninzi. Imamo također tu i nadzor trenera, bez obzira što nama veruje, što mi njemu pišemo svakodnevno i što imamo komunikaciju. Mnogo mi je drago što se vratilo u normalu, mnogo mi je nedostajalo ova sala, ovo društvo. Kako je trener tekvonda kluba Zmaj rekao, bili su primorani da obore formu s obzirom da je takmičarska sezona prekinuta. Što se tiče takmičenja, to nas očekuje po mojim saznanjima tamo negde na jesen. Još uvek ne znaju šta će da se desi. Zvali smo krovnu instituciju, pošto Nikola Vučković je jedan od kandidata za olimpijske igre u Tokiju. Olimpijada je pomerena. Tako da i on će morati na kvalifikacije da ide verovatno u sledećoj godini. Treba da sačekamo da profunkcioniše avio saobraćaj, jer to nam je jako bitno. Turniri G klase nisu kod nas u državi samo, nego svuda po celoj Evropi i svetu, tako da sačekat ćemo taj program. Članovi tekvondo kluba Zmaj se nadaju da će uskoro imati informacije o nastavku svih takmičenja i da će nastaviti sa osvajanjem najsjajnijih medalja.